Radio Beograd, dramski program. Radio Televizije Srbije, Radio Beograd, dramski program. Serija, dokumentarno dramski program. Dimitri Udovički i Zoran Jerković. Vladimir Veličković, besmrtnik, premijera. Allez, va prendre la presse, va prendre le kilo. Va prendre la presse, va prendre. Radiš nešto, treba raditi do kraja i sa puno ambicije. Moje sećanja vezana za Vladu su usko vezana za moje detinjstvo. Slikara Vladu Veličkovića upoznao sam 1986. godine u Valjevu u Modernoj galeriji. Dobro, šta mi kažeš da mama ima neke zdravstvene probleme? Mama ima sa okom neki problem, neki mišić. Moje sećanja vezana za Vladu su usko vezana za moje detinjstvo, jer znam Vladu od kad sam se rodio. I to Aleksandar se... Vlada je za mene, za Aleksandra i Miloša, to su moje starija braća i za moju majku. Bio je kao član porodice, da svi znamo od detinjstva, i mama je pred njega došla u Parizu, se instalirala pre Vlade i oni su se družili tamo dok je ona imala radio Combon, to je ulica Rue Combon, gde Chanel, primjer, i dan danas. Mama je imala radnju tamo i Vlada je imao atelje i onda su se suručali zajedno kod Vlade, to je bilo kao kantina kod Vlade ručak, i tu se družili, i to druženje je prešlo na letovanje. Tadašnja naša Jugoslovenska rivijera, letovali su ljudi dosta, ih su prešli u Dubrovnik, hotel Argentina, u Argentini su produžili to druženje, i to je bilo svako leto, smo se tamo svi nalazili. Šta kažeš, to radiš? Ne, nema toga. E, postoji onaj tramvaj, još nesretni? Tramvaj? Nema. Nema? Nema. Nema tramvaja. To je to ono van grada. Da, to je bilo pre. Koji išao dole na u Gruž, dole na Lapad. Taj tramvaj je ostao u veoma ružnoj uspomeni. Ono kad sam bio student,
A onda smo sa jednom tadašnjom devojkom išli dolje i spavali smo na Lapadu, pa je bio otvoren taj tramvaj. I ja se iskrivim da platim tu kartu, a sam se toliko izbacio iz tramvaja, sam lupio glavom u banderu jednu. Sam imao, ja mislim, tu mali potres mozga. Naš tramvaj ipak nema neku brzinu. Mora da mi glava tvrda. Letonje, kao što bi to čitali kod Thomas Manna, svi su družili i izlazili i kupali. Tako znam Vladu kao familija, porodica. Tu je blizak vrlo njegova slika i sećanjima i njegove porodice Marka, Vuka, supruge Maristele. Tako smo živjeli tada bezbrižno i mislim kako je meni to ostalo u sećanju. Sećam se toga kako je Vlada igrao se od Aleksandra sa starim bratom. Igrali su tenis. Vlada je bio i od vas puta stariji od Aleksandra, pobeđivao taj kult. Aleksandar ima isto neku decu. Ima četiri. Pa da, ti znaš sve kad su ono... Da. Taj način života koji je Vlada nosio i tu estetiku. On je bio lep, on je bio svesan svojih nekih prednosti, ali je uvijek bio fin i otvoren i vrlo jednostavan za sećam se to, uvijek bio simpatičan i prema deci, prema meni, prema svima. Miloš, moj drugi brat, se igrao sa Vukom, oni su iz istog, svi ste Miloš iz 68. Tako da su se igrali, kupali su se sa Markom Veličkovićem, kakali more. Ona je bila ličnost, ona, znaš, galamđija. Bili su Orso i oni, ja bio mali. Da. Nešto sam išao kod njih i ona je otvorila vrata, gole je bilo. A ja mali, ona velika, znaš, kao Amazon. Ja sam to bi danas ostalo. To je bio divno doba. Oni su izlazili, kako sam bio mali, morao sam da budem u hotelu i čuvao me tada Danilo Kiš. On je izlazio, on je pisao, imao malu sobicu, tamo je radio i on me čuvao noćima. To je bilo divno, ja tada naravno nisam znao ko je Danilo. I onda sam tek posle, naravno, upoznao se sa njegovim opusom i samo mogu se setim tih lepih. I Danilo je bio dobar i nevjerovatan čovjek. Taj period sa, evo, taki ljudi, Danilo Kiš, Vlada Veličković i eto, to je taj zlatni period, zlatno doba mog detinjstva, ja verujem, ne samo mog, nego... Arhitektura. To moje slikarstvo je počelo veoma, veoma rano. Od malih nogu sam crto interesovao se za crtež, za sve što je bilo moguće crtati, naravno, onako dečije, pa onda manje dečije i onda je to postala već jedna veoma ozbiljna tendencija da ja se posvetim tom slikarstvu i bio jedan detalj koji je zanimljiv za tu neku, recimo, biografiju. Ja sam u osnovnoj školi negde zadatak da se nacrta svoja soba. I jedini sam ja među svom tom decom nacrtao tu sobu u perspektivi. Nastavnik i učitelj, kako se to zvalo, je pozvao moje roditelje da im skrene pažnju da to ipak nije kao neki običan dečji crtež, neko da... Ja sam impresioniran na tom ateljeu, jer stvarno je bio nevjerovatno velik, ogroman, lep, kao hangar, tunel od stakla, visok. Te slike koje su bile unutra, veliki formati, ogromni formati. Mračni, jako mračni, ta tela, gavrani, nevjerovatno. Nevjerovatan kontrast sa Vladom koji je toliko čist, ali nekako pozitivan i
taj unutrašnji njegov svet umetnički. To je frapatno kad ulazite u taj prostor sa tom mračnom crnom bojom koja je dominantna. Atelje koji za san, za svakog umetnika sa stanom unutra, možda se živi, radi kompletu ogroman. Jednom, une fois, sur le mračne noći seđah tuženu samoći nad knjigama, faible et fatigué, sur ma précieux et curieux volume d'une doctrine oubliée. San mi oči već sklopio, pendant que je donnais de la tête, lupkanje začuhtio na vratima sobe moje. Soudain, il se fit un tapotement, kucanje neko, comme de quelqu'un frappant doucement, frappant à la porte de ma chambre. C'est quelques visiteurs, qui frappent à la porte de ma chambre. Ce n'est que cela, et rien de plus. Školi u razredu sam najbolje crtao. Negde od 16. godine ja sam počeo da izlažem. Bila je jedna manifestacija u Beogradu koja se zvala Mladi likovni umetnici Srbije. I ja sam se tu prošvercovao sa 16 godina. Žiri naravno nije ni znao koje godine ja imam, ali su me primili. Posle su se malo iznenadili i to je recimo moja prva manifestacija javna. Tako da meni od te 51. godine teče penzija. Jelo prvo pojavljivanje nisam imao 20 godina, sam imao 16. Tako da počelo da prerasta u jednu pasiju svakodnevnu i onda ono što se dogodilo, što me malo skrenulo sa tog recimo pravog puta koji bi trebalo da bude akademija likovna, pa onda sve što sledi. Majka te gurala? Majka je bila vrlo, vrlo za. Moj otac je bio jako protiv da ja se bavim slikarstvom. Video je u tome nešto što je moglo ipak da skrene u neku neegzistenciju moguću. Tako da smo se dogovorili, to je bio neki jedini kompromis koji sam napravio u životu, dogovorili smo se da ja ipak odem na arhitekturu. Za sve vreme studija sam ja crto, sliko, izlago, ali u malo usporenom tempu. Trebalo je studirati, trebalo je se baviti materijama kao što su beton, kao što su statika, šta. To sam ja to jako, jako ambiciozno radio, ali sebi rekao, ako već nešto radiš i ako si uzema sebe da obaviš tu arhitekturu i da dođeš do diplome koje ćeš tati da pokažeš, a onda radiš šta hoćeš, što mi on rekao, naravno. Diplomirao sam jako, jako uspešno, kažem ti, ako radiš nešto, treba raditi do kraja i sa puno ambicija, tako da je to bio jedan diplomski rad. Sam isprojektovao ceo grad jedan, ogroman jedan diplomski rad od nekih 50 i nešto tih hamera, takozvanih listova, ovih papira, i tu je bilo svega, tu je bilo stanova, škola. Izvinite, mogu samo muziku malo da slušam? Ali tiše, ako ugasi ga, pritisni ono dugme levo, da. Pritisni dugme levo to. Evo. Da. Ne, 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 toliko se ti pada. Da, i onda ovo rezonuje. Diplomski završen, diploma u tatinim rukama. Onda sam otišao u vojsku, naravno, kako to treba, pa da, služio ja 12 meseci. Gde si služio? I to nisam bio u nekom, ne znam, kakvom oficirskom vojnoj instituciji, nego sam bio redov, takozvani, ono, običan vojnik. I to sam bio u Sinju, iznad Splita, tamo, tako da, to bila neka inženjerska jedinica.
ko vele arhitekta, pa onda ajde ovaj, da me stave tu. Za to vreme služenja vojske, pošto imaš vremena, jer crtu sam dosta, hemijske olovke su se pojavile u to vreme, i ovaj, imao sam masu crteža između papira i klozet papira. Tako da, i crteži, ovaj, imam ih i dan danas, i to ima u ovoj moje monografiji koja je o crtežima. Stolica. A štrip? Da, malo. Čekaj. Čekaj, vidimo da je ova boja. Dobro, ne moram da mrdam. Pošto sam vidio jednu izložbu u Beogradu, majstorske radionice Krste Hegedušića, izložba mi se jako dopala jer su svi ti saradnici, tako su se zvali, bili drugčiji. Svaki je imao neku svoju individualnost, neku svoju priču i to me jako iznenadilo. Nije to bio onako neka klasa koja je bila, svi na isti način su mislili, radili i to što su radili meni bar zanimljivo. I to je vreme kada je taj neki socijalistički sistem pridao mnogo prostora i mnogo veći budžet nego ovaj danas za kulturu. Bila je čak i jedna komisija za kulturne veze sa inostranstvom, bila je komisija koja se bavila Šundom, što sad ne postoji, ali da vidimo šta ima sve na toj televiziji, to je takva sramota jedna. I ja napišem Krsti Hegedušiću pismo da bi ja došao u radionicu. Ja sam to što sam sliko u sobi koja je bila moja soba u roditeljskom stanu, mislim, znaš, nije bilo nikakvih mogućih ateljeja, to nije bilo. I ja napišem pismo da bi ja došao i veoma brzo meni Krsto odgovori, neki čudan okrugli rukopis, kaže mi da dođem kad hoću, da ostanem koliko hoću. A te majstorske radionice su bile, imao je Milo Milonović radionicu, pa je imao Toma Rosandić radionicu, pa Sreten Stojanović. U Zagrebu je bio Krstor, bio je Augustinčić, Vanja Radoš, skulptori, sve monumenti značajni. I tamo sam došao, smestio se i ovaj, prvi put ono izađeš iz kuće i sve, iz porodičnog tog dosta ututkanog sistema življenja, da odjedan put se nađeš sam sa sobom. Te radionice su bile uglavnom smeštene po nekim vilama. Ova Milonovićeva je bila na Dedinju, druge su bile beogradske, skulptorske, isto na Dedinju, ovo je bilo tamo na Pantovčaku, to je ono šuma, park, to su bile predratne vile, znači super je bilo. I tu sam zatekao nekoliko tih polaznika, saradnika s kojima sam se sprijateljio i radili smo u jednom zajedničkom prostoru koji je bio verovatno neki ogroman salon u bivših vlasnika. Iz vojske, pošto sam nastavio da izlažem, dobio sam, dok sam u vojsci bio, nagradu Oktobarskog salona. Onda su me pustili na odsustvo vanredno da odem na 3 dana i po da primim to, da vidim kako je tako to. I onda je to sve išlo manje više svojim tokom. Radio sam mnogo, stvarno ambiciozno, sa željom da vidim šta mogu da uradim ja sa samim sobom u tom poslu. A onda su se neke lepe stvari desile. Učestvovao sam na jednom bijenalu na Rijeci, onda sam dobio 2 čak nagrade na tom bijenalu, onda je počela ta neka međunarodna aktivnost. Bilo je tih nekih izložbi, su me pozvali da učestvujem, naravno, obe ručke sam prihvatio i to je bila jedan dosta onako pozitivan i uspešan
ohrabrujući početak cele te priče. A recimo taj period sa profesorom, on je, to je bila grupa Zemlja, je li tako? On je bio osnivač grupe Zemlja. Da. To su uglavnom bili ljudi koji su na izvesan način bili angažovani i politički i socijalno, ali Krsta je bio tu jedan od vodećih lidera u celoj toj priči. Jugoslavija tadašnja je bila ipak jedna veoma respektabilna na tom planu, ne samo na slikarskom, likovnom planu, nego uopšte bilo je tu dobrih, aktivnih, progresivnih, ono što je bilo pozorište, što je bilo, što je bila muzika, što je bio balet, što je, zahvaljujući toj komisiji za kulturne veze, jugoslovenska umetnost je bila stalno negde prisutna, stalno se šetala po svim kontinentima i naravno mi koji smo bili u toj recimo reprezentaciji i reprezentativno smo predstavljali tu zemlju, smo imali tu neku prilično bogatu biografiju zahvaljujući tim manifestacijama koje su bile van zemlje. Neke su se stvari opet dogodile. E sada, koliko ja treba da zahvalim slučaju, koliko nekim zvezdama koje su intervenisale u celoj toj priči. Poslat sam bio na Bienale mladih u Pariz. Onda sam prvi put učestvovao u jednoj sekciji koja je bila vezana za ilustraciju. I drugi put, 65. godine, sam dobio i nagradu, bilo nas je troje, bio je Žika Turinski, bio je Rajko Damljan i skulptor iz Slovenije Janez Bojka. Tako da sam ja dobio tu nagradu za slikarstvo koja je bila boravak od 6 mjeseci sa jednom malom sumom koju smo dobijali mi nagrađeni, ali koja te u tom trenutku ti omogućila da dođeš u Pariz i provedeš neko vreme. Dosta važno to je da sam ja Pariz poznavao jer sam u više navrata dolazio sa roditeljima. Moj otac je putovao dosta. Znao sam jezik. U svakom slučaju taj dolazak u Pariz je vrlo dobro krenuo jer pre toga 64. 65. sam dobio jednu stipendiju za Belgiju, za Brisel. Tu je bilo masu tih stipendija koje su dodeljivane na osnovu naravno nekakvog kvaliteta rade. Ja sam se kandidovao za tu stipendiju i tražio sam Pariz, nisu mi dali Pariz, ali su mi dali Briselu za obrazloženje da je to odmah tu pored. Tata ti je putovao i tako? Da. Čime se bavio? Tata je bio inženjer, bio je profesor na Mašinskom fakultetu i bio je, zahvaljujući svom radu, i akademik. Tako da smo se mi našli u istoj kući. A kad si počeo da slikaš baš ozbiljno, kako vam to... Slušaj, on se pomirio. Mislim, pomirio se sa tim da ja nisam imao nikakvu ni želju, ni ambiciju da nešto sa arhitekturom radim. Sarađivao sam na nekoliko projekata kao student. Čak smo dobili ja i Brana Jovin, koji je isto jedan arhitekta veoma aktivan. To je čovjek koji je smislio beogradski metro. Taj metro, teško u porođajnim mukama, ali dobro. I dobili smo nagradu na konkursu za uređenje Smederevske tvrđave. Gde smo stali? Bienale. To je Bienale mladih, to je 65. Pre toga je bio taj Brisel. Naravno, radio sam
za vreme te stipendije napravio sam masu crteža. Po isteku te stipendije sam napravio moju prvu samostalnu izložbu van zemlje. Tako da ja... Koje godine to posvećaju 60? Slušaj, to je bilo 65. To je za vreme te moje izložbe se rodio Vuk. On se rodio u Beogradu, ja nisam bio tamo. Moja putovanja koja su bila dosta učestala na relaciji Brisel-Pariz, sam imao već neke kontakte vrlo interesantne i profesionalne. Tu mi je pomoglo jedno poznanstvo sa jednim kritičarom parijskim koji je bio u Beogradu i koga su vodali po ateljejima, i onda sam ja bio uključen u tu njegovu šetnju po ateljejima i susreo sam se sa njim u Parizu, pošto mi je rekao u Beogradu, ako budete dolazili u Pariz, telefonirati da se vidimo. I to, verovatno je to rekao svima koje je video, ali dobro, ja sam zapamtio i zapisao vrlo pomno taj broj. Ono što je bilo zanimljivo, rekao mi je, imate nedelju dana da obiđete parijske galerije, da vidite šta vas interesuje. Dobro, možete. Dokumente. Alo, čujem te. Kad mogu da dođem, sad dajem neki intervju ovde, pa ćemo se čuti posle. Ajde. I meni zapadne za oko ta galerija Dragon, koja mi se učinila dinamičnom. Autori koji su bili tu izloženi su mi bili isto zanimljivi, sa jednom dosta izraženom tendencijom nekakvog surrealizma, figuracije, što mi je bilo bliže nego nešto drugo. I ja sam imao taj prvi susret sa njima. Rekli su mi da kao ipak treba da vidim, da vide šta ja to radim. Onda sam otišao u Brisel, skupio jednu rolnu crteža i odneo to, i dogovorili smo se da dođem za nekoliko dana, naravno sa velikom knedlom u grlu šta će taj naš susret da donese. Međutim, sve je išlo savršeno. Dogovorili smo se da ja uđem u tu ekipu, što je ipak jedna vrlo onako retka stvar kad neko krene odmah tako da mu se ponudi izložba. I tako da je već 67. godine ja sam napravio dve izložbe, jednu crteža, jednu slika u toj galeriji Dragon, i to je jako dobro prošlo. Tada je tvoj stil bio jasan već. Da. Ja sam formirao već onako od samog, ne samog početka. Bilo je više radoznalosti. Ja znam, pošto sam u kontaktu sa ovima mladima, s obzirom da sam 18 godina bio profesor, a onda i ova deca koja dolaze iz Beograda, koji pokušavaju da nešto urade, užasno je teško i nije isti put kad se pređe jedan itinerar jednog Italijana ili Španca, ili kod nas i dan danas praktično nema tržišta, ipak nešto što čini da se osnovna neka egzistencija na kojoj se bazira, a na tržištu se bazira i neka mogućnost rada, to je i atelje i materijal i sve. Dobro, ljudi se snalaze, ali ova moja iskustva su veoma mučna sa tim mladim ljudima. Pokušavam kad mogu da nešto uradim, nije sve tako katastrofalno, ali je, kažem, jako, jako teško, jer ti nemaš jednu strukturu na koju možeš da se osloniš. Ono što smo mi, neki od nas, uradili, može da se vrednuje 10 puta značajnijim nego u odnosu na tog istog jednog Italijana, Španca, Nemca i tako dalje.
radijalat. U Beogradu tih 60. godina pojavile su se dve tendencije. Prvo, ta srednja, takozvana generacija, koja je imala već svoj neki uhodani put, imali su svoje individualnosti, svoje originalnosti. I onda su se pojavile u ovoj moje generaciji dve tendencije, dve grupe mladih ljudi. Jedni orijentisani manje više na jednu figuraciju sa pristojnom dozom interesa za materiju. To su bili takozvani informalisti, tako smo ih zvali. I onda se pojavila ta grupa sa Šejkom Glavurtićem i ostalima, koja je imala tu neku tendenciju baziranu na nekakvoj fantastici, meditaciji, oslanjanjem na istoriju, sa velikim interesom za crtež. I to je postala jedna grupacija koja je učinila sa ovom drugom informalističkom tendencijom da bude jedan faktor jedne veoma velike dinamike u samom tom beogradskom beogradskom okruženju, tako da je to bila jedna interesantno sukobljavanje tih dveju tendencija sa kojima se Beograd našao u centru nekakve pažnje. Gde si bio ti u tom? Pa ja sam tu bio, nisam bio unutar tog sistema i tih tendencija, ali su mi one bile bliže nego ove druge. Tako da sam uglavnom koristio tu mogućnost da im pripadam, a ne pripadajući im, da bih izlagao i se pojavljivo na tim kolektivnim manifestacijama medija. Odnos sa Ljubom i Dadom, jeste ostavili ono kontaktu? Slušaj, ja nisam bio u nekom posebnom prijateljstvu, mi smo se viđali. Dado je dosta bio udaljen iz Pariza, tako da je trebalo ići kod njega, to je ipak negde na 60 km ima taj svoj atelje, mlin. I sa Ljubom sam se družio, bez da je to bilo neko druženje, bez da je to bilo neko ogromno prijateljstvo, ali ti odnosi su naši bili veoma, veoma korektni. Nažalost, i jedan i drugi su otišli. Dado, Ljuba, ja. Mi smo tu svoju priču koju smo nastavili i razvili ovde na ovom Pariskom tlu, počeli u Beogradu. Tako da je to bila jedna interesantna pojava, da niko nije napustio nešto što je već bilo zacrtano, tako da smo bili osuđeni da se priklonimo sami sebi i da uradimo ono sa onim što smo hteli i što smo želeli i da prenesemo to ovde. To je bio slučaj. Ja mislim da je bilo ko da se priklonio nekakim zahtevima ovdašnje publike, ovdašnjih kolekcionara, bilo osuđeno na propast. Nije bilo toga mogućeg kompromisa. Svi smo ostali manje više svoji. Ja sam bio u ovom takozvanom buzaru 18 godina, ipak sam proveo. Nismo spomenuli, ja nisam pohađao akademiju, nisam pohađao nikakve kurseve crtanja ili šta ja znam. Kad su mi predložili da dođem u Parisku akademiju, sam rekao ja ne umem to da radim, ja nisam. Onda sam jedan put odbio, pa smo onda još jedan put je bilo jedan pokušaj. E onda kad je došlo do trećeg puta, pošto vidim da su insistirali, onda sam se kandidovao. I ono što je bilo zanimljivo, neuobičajeno za mene, kasnio sam na taj randevu i dolazim na Boza, vidim ovog direktora i njegovog zamenika koji se nešto jako uzbudljivo gestikuliraju da požurim. U stvari ja nisam znao, nisu mi rekli da je to konkurs. I trebalo je do određenog
sata, recimo do podne, a ja sam kasnio za tih 15 minuta. Nisam siguran, ne znam, sam retrospektivno ne mogu da kažem, nisam siguran da bi učestvovao da sam znao da je konkurs. Ja sam mislio ovaj direktor, možda je on osjetio da sam ja onako neodlučan da mi kaže da je to konkurs. 72 kandidata je bilo. Ali tu sam ono što kažu pobedio i 18 godina sam radio taj posao i s kome sam se na izvesan način posvetio. Voleo sam to da radim, voleo sam tu decu koja su bila pod mojim nadzorom nekim. Ti profesori koji su imenovani ne dolaze, tako da nemaju taj osjećaj odgovornosti. Ja mislim da treba imati taj osjećaj odgovornosti, da ta deca su u tvojim rukama, da oni očekuju od tebe da im se nešto kaže, da im se pomogne, da nerazumljivo mi je to, ali dobro, to je tako, svako ima to na svojoj savesti. Ta akademija pariska je vrlo rogobatno skrojena, potpuno je drugčije od našeg sistema. Naš sistem je mnogo, mnogo logičniji. Kod nas je to fleksibilnije, ideš iz godine u godinu. To je interesantno da je možda naš sistem bolji onda. Čini mi se da je bolji i imaš jednu dosta važnu stavku na samom početku, da se to je prva godina i druga godina jako, jako posvećene crtežu, što ovde nije slučaj. I mortelj. Zovu te besmrtnikom. Mongodur Akademiji. Da. To je bilo isto nekako dugačko ubeđivanje, ali nisam se osjećao, verovatno sa vremenom bi to nekako leglo više, ali to je jedna institucija, jedno čudo od institucije. To je država u državi. Ta je Institut de France koji grupiše... Imaš Akademiju Francez, imaš Akademiju medicinsku, imaš pravnu, imaš... To su sve institucije koje čine taj Institut de France i to je jedno lepo poverenje koje ti se ukaže da sediš među njima. Zovu te besmrtnikom i to je isto i mortelj. Nisam se tu video, međutim, kad je krenulo to da učestalo mi se predlaže, onda sam rekao sebi, mojoj majci bi to jako bilo milo da ja tu uđem. To sam uradio i zbog nje i zbog zemlje. Sam ja tamo jedini koji je ikad bio izabran i to. Mislim da je Milanković bio i tako nešto. Dobro, ima tu nekih detalja koji su čudni, to je tradicija koja se gaji već 300 godina, taj kostim, ta uniforma, pa taj mač takozvani. Nisam teo da taj mač pravim i imaš prijem u akademiju, pa onda imaš otkrivanje tog mača, to je druga ceremonija. I onda, da se spase situacija, se rekao, mač ne dolazi u obzir. To je oružje i to... Tradiciju sam rekao. Pa kako su reagovali? Da bi se spasao protokol i cela ta priča, ta druga ceremonija u kojoj se taj mač otkriva, predaje, šta ja znam, da bi bio tu taj neki redosled događanja, onda je iskorišćen taj trenutak pa su mi dali legiju časti. To je sve jako... Iako sve uređeno od pre 300 godina. Da, Institut de France. To je velika stvar. Ono što je za mene bitno... I što sam hteo i od toga nikad neću odustati, da ipak moj život i moj rad odvijaju na dva koloseka, tako da sam ja negde
raspolućen između Beograda i ovog parijskog mog, kažem, održavam te veze i profesionalno i sa tim svojim prijateljima s kojima sam održavao uvek veze i dalje nastavljam, tako da... E, kod nas je na akademiji. Da, da, tu sam izabran negde 70, nema pojma. Kako sebe smatraš, artist Jugoslav, Serb, Francais, čisto me zanima. Ja sam jugoslovenski slikar. Mama je jugoslovenka, da. Da to vidim, znaš. Ja sam jugoslovenski slikar koji živi u Francuskoj. Ti si odande sa jezikom koji je tvoj francuski, moj francuski je ono što je. To je naučen jezik i to su ipak razlike koje su važne. Jugoslovenci sa parijskom adresom, kako kažem. E sad te stavljaju u manju konzervu. Srpski slikar. Srpski slikar, to je mala teritorija. Jugoslavija mi je već bila mala, tako da nije bez razloga da sam se okrenuo tamo. Ne možeš ti korene da počupaš i da ih prebaciš na neko drugo mesto. Ne treba se stideti svog porekla. Ono je takvo kakvo je. Ima svoje mane, ima svoje vrline. Apsolutno. Šta bili za kraj? Dok idemo dalje, izložbite aktivnost, treba da to sve spremim najbolje moguće, bit će jedna velika izložba u jednoj fundaciji, dosta veliki poduhvat. To je u Bretanji, to je ova fundacija Leclerc, koja ima jednu ogroman prostor, pravi izložbe sa jednom dosta interesantnom programom, jer prave uvek jednu izložbu godišnje koja je uglavnom leti kada tu dolazi svet. Giacometti, bio je Miro, bio je Chagall, bio je sad je Picasso. Između su izložbe koje su okrenute manje više savremenicima. Tako da sam ja tu na redu sada. Ima jedna velika pokrivenost medijska. Tako da je to dosta važno i to su neki gavrani, neki požari, neki... Da. To traje, ne znam koliko će da traje, to nikad se ne zna, mislim, onog trenutka kad se zasitiš, kad jedna tema je negde na izdisaju, onda kreneš dalje. Kažem ono što sam ti malo pre rekao, to je, čini mi se, evolucija u kontinuitetu koja ide svojim putem. Gavrani, požari, neki... Da. To traje... Iznad vrata moj nepomičan gavran stoji na poprsju paladina. Jugobu i meabla. Dok u sobi sve je tiše. Toujours installé sur le buste pâle. Oči su mu vatra živa. Juste au-dessus de la porte de ma chambre. Ko demona koji sniva. Ses yeux ont toute la semblance des yeux d'un démon. A lampa ga osvetljava. Et la lumière de la lampe en ruisselant sur lui. Projette son ombre sur le plancher. Et mon âme, hors du cercle de cette ombre qui gît flottante sur le plancher, ne pourra plus s'élever. Jamais plus. Jamais plus. Od 60. godina to je bila jedna jasna linija koja se, recimo, držim i danas. Ona je, naravno, evoluirala. Bilo je nekoliko etapa koje sam prošao i gde sam sada je jedna vezana aktivnost za figuraciju i dosta sam veran toj figuraciji, toj temi čoveka, njegovog prostora, tako da je, čini mi se,
sve ostalo u jednom dosta koherentnom hodu. Činjenica da sam od tog slikarstva svog ovako kako je od uvek živeo i nisam imao nikakve potrebe onog, kažem ti, ne znam čemu treba da zahvalim, da li nekakvoj svojoj intuiciji, da sam išao pravim putem, da sam imao u izvesnoj meri neke sreće, da su vremena bila drugačija, bilo je više prostora, više strpljenja. I onda smo imali taj divan trenutak, tada nisam znao da je to posljednji moment, da ćemo se Vlada i ja videti, ali divno je videti to da je sve bilo zaokruženo ljubavlju, da ljubav je tu bitna, to je ostalo, taj njegov odnos prema ljudima koji je nekako mi se čini uvek bio na bolju stranu, i sa mnom, sa detetom. I sad je bio dete za njega uvek nekako čisto, direktno i ravno. Jednako. To su moje neka ovako sećanja. Ima još više toga i sigurno drugih slika, ali nekako ta boja topla i to more i on i svi ti ljudi. Kao jedna bliska porodica koja je i dalje prisutna i nadam se da će to ostati tako do kraja mog života. Ovaj razgovor snimljen je 23. septembra 2017. godine u Parizu u ateljeu slikara. Vlada Veličković preminuo je 28. avgusta 2019. godine. Jerko Denegri, likovni kritičar, tada je izjavio: Vladimir Veličković izgradio je moćno delo, značajno u međunarodnom kontekstu. Imao je renome u Parizu i bio je velika figura naše i međunarodne umetnosti. U seriji Dokumentarno-dramski program slušali ste autorsko delo Dimitrija Udovičkog i Zorana Jerkovića, Vladimir Veličković, Besmrtnik. Učestvovali Vladimir Veličković, Dimitrij Udovički i Zoran Jerković. Stihove iz Gavrana Edgara Alana Poa interpretirao Rade Damjanović. Urednik emisije Vesna Perić. Proizvodnja Dramski program Radio Beograda, januar 2020. godine.